Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Novinar, urednik i savjetnik. Prijatelj, mentor i saradnik. Pisac, kolumnista i putnik. Novogovorom rečeno najznačajniji influencer u oblasti muzike. Čovek bez koga rock scena u Jugoslaviji ne bi bila ista. Dame i gospodo, drugovi i drugarice, Petar Peca Popović. Dobro večer, Peca Popović je gost. Vrlo mi je drago što smo se konačno dogovorili da se vidimo. Da odmah krenemo, teško je tebe uhvatiti ovih dana u Beogradu. Dosta putuješ. I kako to podnosiš? Biološki ili emotivno? Pa jedno i drugo. Pa emotivno je veoma interesantno. Ja obilazim moj emotivni zavičaj. Obilazim teritorije u kojima sam rastao, u kojima sam stekao prijateljstva, u kojima sam nešto u životu radio. A biološki, onoliko koliko mogu, ali stižem na sva dogovorena mesta, odnosno na mesta gde mi je omogućeno da se pojavim. A Bogu hvala, toga ima dosta, je li tako? Koliko... Ima dosta i ovih i ovih i onih, da. Ali su ti koji ide ne možeš, to su ovde ili su tamo? Isključivo ovde. Isključivo ovde. Dobro, ajde da vidimo gde si sada, sad si bio i u Bosni, imao si u Sarajevu fantastičnu promociju. Ne, ja ovo što radim, promovišem tri knjige. Knjige su mogućnost mojih sećanja, one sadrže sećanja na nešto što sam radio u životu. Poslednje tri godine sam objavio tri knjige. Ali kako ove godine moj mali izdavač, Kovi iz Vršca, slavi dva jubileja, 100 godina, svog osnivača, Vaske Pope, koji je rođen 1922. i 50 godina Kova, ja sam iskoristio da napravim promociju tih knjiga zbog okolnosti koje su bile proteklih godina, da napravim na tri nivoa. Na lokalnom, to mislim na Srbiju, na regionalno, to mislim na zemlje koje su nastale iz Jugoslavije i idem po dijaspori. Tako da želim u Srbiji da obiđem sva mesta od A do Š. Nažalost, imam problem sa slovom Dž. Džep je bio, ali pošto put više kroz Grdeličku klisuru ne ide pored džepa, moram da nađem neko drugo mesto. A ja mislim da ću obići u Srbiji gradove od A do Š. Obišao sam Podgoricu, obišao sam Skoplje, omogućeno mi je u Beogradu. Bio sam u Ljubljani, bio sam u Sarajevu, sad idem na Kosovo i završavam u Zagrebu. Ovo što smatram da je regionalno, doduše imam u decembru zakazano jednu promociju u Dalmaciji. 16. decembra imamo Tučepima. Zanimljivo, čovjek ima galeriju i svakog četvrtka pravi ili koncert ili promociju, pa me je pozvao, ja ću drage volje tamo da odem, obzirom da je moja porodica imala svojevremeno tamo i kuću. Pa baš nisam bio jedno 50 godina u Tučepima. A ovo po dijaspori, od Cirih, Beč, Budimpešta, Temišve, Malta. To je dogovoreno ovog momenta. A u decembru ću imati verovatno ovo što je omogućeno po Srbiji. Danas sam dobio poziv za Vukovar. Hoću i tamo da odem, drage volje. Hoću da idem u svako mesto gde postoji neko interesovanje. Mi ne pričamo na tim promocijama o politici. Mi isključivo pričamo o stvarima koje su uticale na naš život, u kojima smo koliko smo mogli učestvovali
i imamo neke uspomene kojih ne možemo da se odreknemo, koje su bile važne za tu generaciju, a važnije za mene, pošto sam bio tu blizu tih stvari koje su toj generaciji bile važne. A kakva publika dolazi? Je li naše neke generacije ili dolaze i mlađi? Moje generacije dovode često svoju decu, a ima interesovanje među mladima. To je normalno, jer rock and roll je najveća tekovina 20. veka. Film je 19. vek, sve ostalo je starije. Jazz i rock and roll su tekovine 20. veka. I sada postoji interesovanje mladih ljudi. Oni koji sada imaju mogućnost da sve vide preko interneta, njih zanima kako je to stvari bilo na početku. Nisam ja pionir, ali ja sam srećom iz 60. godina generacije koja je tada stasavala, kada je počelo to bukvalno da buja. I onda, pošto nas je ostalo jako malo da budemo pošteni, a kad izumiju svedoci, onda će svi biti u pravu, a pošto sam ja jedan ipak od svedoka, onda je to interesantno. I stvarno je uzbudljivo i dirljivo, moram da ti kažem. Svuda je dirljivo. U svakom gradu vidiš nekog koga nisi video decenijama. I onda su ti susreti, ta vrsta razgovora, ta vrsta podsjećanja. Bude suza tu isto. Pa ne znam šta ti kažem. Znaš, meni je jako teško kad moram da pričam o tim nekim stvarima. Neki dan sam to i rekao. Kad me neko pita za Hajdučku česmu, kaže, to je bilo pre 45 godina, tačno. Pa to isto kao kad bi 1988. pitali prvoborce kako je bilo na Sutjesci ili Neretvi. Znaš, onda to je meni izgledalo smešno. A i danas mi izgleda smešno. Međutim, očigledno da je to neka bolja prošlost. Ali to je fenomen te neke umetnosti koja traje. Recimo, ja sam jednom razmišljao da je neverovatno da je film Kum, star 50 godina, da su neka muzika koju ja i dan danas slušam, što se čuje i na radiju, u regularnom radiju, ne nekom vintage radiju, to je muzika od 40, 50, 60 godina. Stane. To kao da smo u 70. godini slušali iz 910. 12. 20. godine neku pesmu. Da, ali kada si ti bio mali, ta muzika iz 1910. 20. 30. ti je bila nedostupna. Sad, zahvaljujući digitalnoj tehnologiji, razni snimci su dostupni preko interneta svima. Znaš, ja volim da slušam, ne znam, recimo, iz 20. i 30. godina francusku harmoniku. Kako je zvučao. To je meni neobično. Ja sećam kada je gospodin Johnny Gavrilović meni pričao kada je donao prvu harmoniku u Beograd, 1926. On je pravio igranke s harmonikom. Ja sam mislio kako su izgledale igranke s harmonikom. Ali kad slušam sada te snimke iz Francuske, onda razumem. I tako isto i mlađe generacije, pa i naša generacija, kada čuje, ne znam, prve snimke džeza iz 1917. pa, ne znam, naše prve snimke džeza sa kraja 20. godina. To je naš potraga za nekim vrednostima koje na kraju krajeva i podsjećaju da ova naša teritorija nije uvek bila samo provincija, nego su neke važne stvari se dešavale. Neki uplivi kulturni su bili važni ovde. Beograd je bio važna tačka u istoriji. Ti si nekoliko puta bio kod mene u agenciji kao predavač i dao si fantastične neke primere o muzičkoj industriji. Jedna od tvojih teza koju se ja dan-danas sećam jeste da je muzička industrija jedna oblast koja je u prošlom veku praktično doživjela jednu strahovitu transformaciju i da je to isto jedan od fenomena kojim se treba baviti, da je od nosača zvuka došlo do slušanja bez nosača zvuka. Da, sad imamo fenomen retro, a sad imamo najnoviji fenomen. A to je? Kasete. Povratak kaseta. Kaseta. O tome se uopšte i ne priča i ne zna. Dakle, postoji samo jedna fabrika na svetu, u Americi. Ona je 2020. napravila 19 miliona kaseta, audio kaseta.
samo to više nisu one trake koje smo mi imali 70-ih, koje su se rastezale. To je sad metalizirane i bolji je zvuk. Ali recimo 19 miliona samo u Americi je kaseta prodato te godine. Nemam podatke za prošlu godinu i za ovu, ali ćemo znati. Dakle, znaš, ova generacija otkriva vinilske ploče. A opet su te ploče isto skupe i nedostupne običnim potrošačima kao što su bile početkom 60-ih. Koje 60-ih u Beogradu mogu da ima long play ploču? Pa ja znam kad odeš na žur, ko donese ploču, on jede sendviče sa šunkom i sirom, on bira devojke za ples, kad se on naljuti, uzme ploču i ode i nema više žura. E, ko je mogao ploče da ima 60-ih? Samo deca iz diplomatskih porodica ili sportisti koji su putovali. I to je ta priča o Radivoju Koraću koji je donao Nikoli Karaklajiću Love Me Do pre 60 godina u oktobru 1962. A kako si ti nabavljao ploče? O, ja sam imao porodicu, delove porodice u Škotskoj i delove porodice u Kanadi. A moj ujak u Škotskoj je u svojoj prodavnici, svom kafeu, imao džuboks. I onda kad potroši ploče iz džuboksa, onda upakuje pa mi pošalje. Da, one male ploče, singlice. I tako sam ja dobio ploče. A sećam se, prvi album koji sam imao je prvi album naše diskografije, odnosno beogradske, Đorđe Marjanović. Muzika za igru, novembar 1959. Otac kupio ploču i otac kupio gramofon, onaj što se otvori pa što ima zvučnik. I onda smo slušali Đorđa Marjanovića. A reci mi, gde idu sada, u kom pravcu će ići ta slušanje, odnosno konzumacija muzike, ako mogu tako da kažem. Imamo streaming, imamo te kasete, imamo vinilske ploče. To je jednostavno, imamo čak i CD-ove. To je neka vrsta fetiša, to je jedna mala grupa ljudi, relativno mala, uska grupa ljudi koja ima to posvećenje slušanju muzike. Audiofili imaju sigurno potrebu. Oni su, kako da kažem, manijaci za dobrim zvukom. I dobar zvuk je danas ipak demokratizovan, može lakše se nabavi nego svojevremeno. Svojevremeno da imaš dobro ozvučenje, dobar gramofon, to su bile hiljade i hiljade maraka ili dolara. Sada relativno jeftinije može se nabavi dobra oprema, ali meni dalje nije isto kad slušam CD ili kad slušam plastiku, vinil. Ja i dalje volim toplinu. Jer čuješ tu razliku? O, Bože. Bože. Pa nije isto 0,1 i ono što je stvarno humano, što možeš da prepoznaš kad pustiš neoštećenu ploču. Neoštećen. To je bitna razlika, to svi znamo. Ali promenilo se i način promocije svega tako toga. Tako je. Neka su se top liste pravile isključivo na osnovu podataka iz prodavnica koliko je koja ploča prodata. Danas je sasvim drugačije. Danas je top lista, recimo Billboard, koja je najvažnija top lista na svetu. Ona se pravi sada kada ti kupiš bilo koju ploču koja ima bar kod, kad je u prodavnici očita, to ide u bazu podataka. Kada je pustiš na radiju, to ide u bazu podataka. Kada je streamuju preko interneta, to ide u bazu podataka. Kada se emituje na televiziji, to ide u bazu podataka. I na osnovu toga se pravi top lista. Ne znam, prva top lista objavljena u Engleskoj, to je New Musical Express 1952. godine. Ona se pravila tako što bi novinari pozvali nekoliko prodavnica i ovi im rekli prodaje se, ne znam, 52. godine Dean Martin ili Frank Sinatra i onda oni na osnovu toga naprave top listu. A onda su hoštapleri saznali štos, pa su organizovali da zovu prodavnice u koji oni zamole šefa da poruči 50 komada ploča, onda oni dođu pa uzmu ti 50 komada ploča, pa šef kaže,
ovo kad me zovete, najprodavanija je, ne znam, pecina ploča. Ja dođem da budem prvi na top listi. To su bile mahinacije dok se to nije ustanovilo. A kako je kod nas to bilo? Kod nas su postojale top liste uglavnom po utisku urednika muzičkih strana. Ali, ne znam, mi kad smo pravili top listu u listu Jukebox, mi smo je pravili isključivo na osnovu informacija iz referentnih prodavnica. Znalo se šta su referentne prodavnice u bivšoj Jugoslaviji. Ako ti kažem kako izgleda referentna prodavnica. Snimali smo 1978. godine dokumentarni film o Zdravku Čoliću. Pevam danju, pevam noću. I otišli smo u Zagrebu, Jugoton, u prodavnicu centralnu, u centru Zagreba. I Zdravko je potpisivo od 12 do 2. Cela ulica je bila zapušena, nije mogla se prođe, nije mogla se diše. I ja u 2 sata uđem u prodavnicu i pitam šeficu prodavnice, to postoji u filmu, izvinite, koliko ste prodali ploča za ovih 2 sata? Ona kaže, samo 6.000. 6.000 long play ploča, ako priđeš bliže. 6.000 za 2 sata. Danas, kad sabereš sve što se prodaje u Srbiji, ne može da bude 6.000. A onda ja se sećam promocije, ne znam, riblje čorbe, istine. Za sat jedan u PGP-ovoj prodavnici u Makedonskoj je bilo prodato 860, što je fenomenal za sat jedan. Ja sam putovao sa Kornelijem Kovačom kad je on objavio svoj prvi album, ovaj solo album Između svetlosti i tame, 1977. Mi smo putovali, jedan dan smo napravili turneju. Čačak, Kruševac i Svetozarevo. To tada se zvalo Svetozarevo. Po sat je Bata potpisivo u ta 3 grada. Ja znam da se mnogo ploča prodalo. Iako ta muzika nije bila baš usmerena ka deci. Ali je bio događaj. Događaj, znaš, dođe kompozitor koji je u tom momentu najveći na prostorima bivše zajedničke države. Kada promoviše nešto, ti imaš priliku da ga vidiš, da se slikaš s njim. Doduše, nije bilo mobilnih telefona. Ali tu je isto tako bio drugčiji značaj muzičkih urednika, recimo u medijima, na radiju, na televiziji, koji su kreirali trendove. Sada algoritmi puštaju muziku, je li tako? Da. Sada je demokratizovano sve. I to, ja mislim, se zloupotrebljava. Nekad su radio stanice, moram da to objasnim, nekad su radio stanice u svetu dobijale dozvolu za emitovanje na osnovu formule šta će raditi u određeno vreme. To se zvalo format. I znalo se šta mora da se pusti. Znači, mora se pusti u određeno vreme od prvih 50 na top listi, mora se pusti recimo 5 i tih 5 može se pusti 5-6 puta dnevno. Sada više ne postoje ta pravila. Sada ne postoje. Sada postoje radiostanice, recimo, imaš 7 radiostanica u Americi što samo puštaju Beatlesa. Imaš radiostanice koje su toliko fahidiotski formatizovane da preko interneta možeš da ih uvatiš i samo to da pratiš. Meni se recimo dopala stanica Classic Radio 101 u Vancouveru. Tamo izgleda formula je ovakva. Slušalci se javljaju i kažu koja je njihova najomiljenija pesma svih vremena. I to je 101 pesma. I non stop se menja, ali uglavnom, recimo, 60 pesama uvek ostaju. I taj radio emituje samo tih 101 pesma. Kad bi tebe pitala koja je tvoja najomiljenija pesma? I odneš, najgluplji ono kad kažeš koliko imaš dece... I koje tajne voliš? Ne. Ja sam pokušao jedan put da napravim sa Mihajlom Pantićem u jednoj knjizi, da pokušam da rekonstruišem moj život na teritoriji Srbije kroz 17 pesama. I onda sam video da sam ogrešio dušu.
I onda sam u trećem izdanju te knjige dopisao još, izvinuo se i dopisao još 10 pesama. Ali kada bi me pitao na teritoriji zemlje u kojoj sam rođen, to bi bilo najmanje 200 pesama. Ja sam merio vreme po pesmama. Tada politika nije bila važna. Tada je bio fudbal važan i muzika. Ja sam i bio jedan čovek u politici, koga smo svi znali. Ali ja sam znao tačno kad sam čuo prvi put koju pesmu, kako me je opekla, šta mi je značila, da li sam iz nje mogao da izvučem neku poruku i neku pouku za ostatak života. I ja tako merim vreme. A kad me pitaš koje su pesme bile važne, važne su bile i one na početku. I ja merim moje vreme do kraja 20. veka. A ti se menja ukus muzički? Da. Kad se pojavi neko veliki, značajan, ko govori važne stvari, ko peva, ko pravi, ko iznosi... Znaš, umetnost, da se mi ne lažemo, umetnost je požarni izlaz za filozofe. Znaš, oni koji razmišljaju kako bi moglo sve da izgleda, a upuste se u muziku, oni znaju zašto to rade. Oni imaju svoj stav, oni unose nešto što mi netalentovani ne možemo da unesemo. Oni rade nešto u naše ime, oni nas plemene, oni naše nesavršenosti pomeraju, uvode nas u neki bolji svet, nude neke poglede, nude neke istine i umeju da kažu svojim rečima ono što bi mi volili da kažemo kad bi umeli. I zato ih volimo. I zato su nam oni važni, a i te pesme važne. Ali vidi, recimo, ti si imao sreću, privilegiju, to je borba, sve to, da čitav život provedeš radeći ono što stvarno voliš, što živiš. I to je jedan od fantastičnih, srećnih stvari u životu, da radiš posao koji radiš iz srca. To ljudi osjećaju. Znači, dve karakteristike, kada smo pitali ispitanike, pošto smo radili neku anketu, šta vam prvo padne na pamet kada čujete za ime Pecu Popovića? Kao prva stvar, rock. To je ono, rock kritičar, rock bog, ima čak bog rock muzike. To je recimo jedna od definicija. Znam da ne voliš, ali moraš da slušaš to, jer si došao ovde u emisiju, tako da budi dobar. Znači, jedan anketiran ih je napisao, Peca Popović, divota najveća na svetu. To je to. I to su baš onako fantastično primeri da ljudi priznaju to što radi, to što si radi čitavog života. S druge strane, koja je tvoja najkarakterističnija osobina, pored kompetentnosti, to je neka strast. I ljudi smatruju da tebi je ta strast najjača osobina u tom poslu što si radio. I to sad se, ja mislim da se i vidi u ovom razgovoru. Kako si ti uopšte našao svoje mesto među svim tim, što si rekao, talentovanim ljudima koji stvaraju neke te stvari, a ti si ih vodio i usmeravao na neki način? Hajde, da ne budemo skromni, znači, ali to je tačno. Znaš, mene nije zanimalo da budem savršen. To je nemoguće. Mene je zanimalo da budem slobodan. Mene je zanimalo da znanjima i dobrotom hranim svoju dušu. Mene je zanimalo da radim ono što volim, ne obazirući se na mišljenja drugih ljudi. A to je privilegija? Velika privilegija. Zamisli kako je tužno kada radiš jedan posao koji ne voliš da bi dobio platu, pa onda popodne posvetiš se svom hobiju. Kako je to tužno. Ja sam ceo život samo radio stvari koje su mi se sviđale. Svoj hobi. Ali imao sam sreću da budem blizu boljih od mene. I to je velika stvar. Znaš, kad je Bog delio talent, meni je dao nekakav dar da prepoznam nešto pre vremena. I ja mislim da je to bilo u mom životu važno. Ali tu nisam važan ja. Važni su ti koji su donosili taj kvalitet, koji su od mojih nesavršenosti
pravili mene boljim čovekom. A ja upravo, što sam prepoznao to nešto u tim ljudima, voleo sam da podelim sa drugima. Znaš, ja sam svoje ime i prezime celog života podmetao da bi nekog ubedio da obrati pažnju na nekog. Znaš, da sam ja živeo u Americi i da sam potpisao za prvu ploču sve koje sam potpisao ili molio da se njihova ploča objavi, ti danas sa mnom ne bi razgovarao. Ja bi bio, imao bi ostavo negde u Tihom okeanu i pisao memoare, verovatno neke. I ovako pišeš neke vrste memoare. Ali nemam ideš nameru. Ideš u malu krsnu. Da, ali nemam nameru. Znaš, ovi što najviše znaju, oni najviše lažu. A ja ne... Ti dosta znaš, Peca. Ne, a ja ne bih teo. Ne bih teo da ali... skrivam stvari, ja i ne bih teo. Neke stvari moraju da se odnesu sa sobom. Svakako, ali prevedeno na moderni jezik, mi danas, Dušan i ja, kad smo spremali emisiju pa smo nešto razgovarali, u jednoj reči šta bismo mi mogli da kažemo šta si ti bio, ti si bio savremenim jezikom rečeno influencer. Hteo da to prihvatiš, ne. Jer si ti uticao na rock'n'roll svet kod nas, na promociju, ti si kreirao trendove, ti si podržavao, ti si bio vrlo, što bi rekli braća Hrvati, aktivni čimbenik u kreiranju vodećih rock grupa. Ja sam možda podmetnuo moje ime i prezime u nekim situacijama da bi oni mogli da uđu prvi put u studio, da bi mogli da objave prvu ploču, da bi mogli da izađu na veliku scenu. I ti si ih onda i promovisao i usmeravao. Da, ali moram da ti kažem, nikad u mom životu, nikad, to nije bilo pitanje para. Znam. Nikad. To je uvek bilo pitanje uverenja da li to vredi ili ne vredi. Da li to nešto znači u tom momentu za kulturu koju želimo da promovišemo, da li to ima specifičnu težinu i da li to nosi nešto što fali u kulturnoj raspodeli na teritoriji Jugoslavije. Meni uopšte nije bilo, moram to da ti kažem, važno ko je odakle, ko se na koji način krsti, ko kojim jezikom govori. To meni uopšte nije bilo važno. Ali ima još jedan zanimljiv podatak. Kada sam godinu i 10 meseci radio u diskografiji, ja sam bio zadužen za licencne ploče. Znači, ja sam došao u firmu koja je do tada imala divnog, divnog urednika. Fenomenalnog. Ali meni je direktor rekao, znaš, ti moraš da objavljuješ ploče da mi ne gubimo novac, znači da bude tiraž, ne sme da bude manji od 1000 primeraka. Ja sam mu rekao, ja poznam 5000 ljudi. Nemojte o tome da brinete. Ali ja sam bio srećan kad smo prodavali po 700.000 ploča. Kad smo prodavali neke ploče, mi smo objavili neke pesme za to vreme, pre nego što su objavljene bilo gde na zemaljskoj kugli, licencne. Znači, ja čujem, ne znam, Blacka, dobijem kasetu firme A&M. Prvi album Blacka, Wonderful Life. Ja čujem i kažem, ja ću ovo odmah da objavim. Obratim se u London i kažem, znači, meni se ovo dopada, ja bi odmah. Oni kažu, ne, to izlazi u oktobru. Ja kažem, mora da izađe u junu, zato što dolaze turisti, mi ćemo to emitovati, to će biti posao. Ti to govoriš 70. 80. To je 1987. I prodamo puno ploča. Prodamo Cukera, Senca Unadona. To smo objavili, ne znam. Ima tih, onda, ne znam da li se sećaš, pesme Stop, koja je bila veliki hit 1988. godine. Isto je objavljena ovde 6 meseci pre nego bilo gde u svetu. Dalje, ima jedan štos što ne znaš. Ja sam prvi na svetu objavio Bamboleo. To su doneli, pitao me čovek iz Novog Sada, da li hoću jednu romsku grupu iz Mađarske da mi objavimo. Ja sam rekao, objavit ćemo, znamo da vidim kakve su pesme. Ja sam čuo da tu ima
ta jedna interesantna pesma i mi smo to objavili, ali pod uslovom da što prodamo u Jugoslaviji, njima isplatimo u dinarima. A da oni mogu da dobiju 300 komada long play ploča za svoju promociju po svetu. I ispostavilo se da je ta pesma stigla do Gypsy Kingsa i onda su ubili s tom pesmom. Ok, to je bilo što se tiče tih licenci. A domaćih? Domaće, jer tu je bilo... Pa dobro, evo, ja sam imao sreću, imao sam nekoliko puta stvarno sreću kad sam došao u diskografiju. Kad sam došao u PGP 1986. PGP imao 4 domaće izdanja sa tiražima veće od 25.000. Riblju čorbu, Bajagu, posljednju igru Leptira i Kerbera. Posle godinu i 10 meseci sa Oliverom Mandićem sam zajedno radio. Imali smo 21 ime koje je prodavalo više od 25.000 long play ploča. I moje zadovoljstvo je bilo što sam u tom periodu beogradsku muziku vratio u Beograd. Kad kažem beogradsku muziku vratio u Beograd, EKV se vratio u Beograd, vratio se električni orgazam i vratio se Vlada Divljan. To je meni bilo važno da ono što je Beograd dugovo svojoj deci, da ih vrati. Disciplina Kičme je isto u tom momentu izdavala za PGP i imali smo nekoliko divnih izdanja. Malo ljudi zna da je Džiboni prvo objavio kod nas ploče, pa je tek onda se vratio u Zagreb da objavljuje ploče kao osmi putnik. Ja sam ga potpisao za prvu ploču. Ne znam, Tutti Frutti Band. Ja sam Tutti Frutti Band, ako se sećaš, Ljube. Kako da ne? Ja sam čuo samo jedan stih na radiju i rekao sam, ove moram da dovedem. A stih je, znaš kako je glasio? Trošila je ko ruska vozila. To je fantastično. I dan danas. I ja kad sam čuo taj stih, ja sam rekao, e, ti mora da dođu ovde. Dobro, onda smo jasno i vratili Balaševića sa onim duplim albumom Baladašević, kad je snimljene balade po koncertima. I onda smo za tu priliku snimili uz dupli album. To je najprodavaniji dupli album u istoriji naše muzike. Prodat je 185.000 u to vreme dok je bio dupli album. I tu je bio jedan singl. Znaš šta je bilo na singlu? 1988. Koja pesma? Samo rata da ne bude. Da. Nažalost, nije bio dovoljno veliki tiraž i za sve. Da. To je bilo... Onda ja sam ponosan, veoma sam ponosan na EKV, električni orgazam, Vladu Divljana i na prvi album Viktorije. Niko nije verovao da Viktorija može prodavati ploče. Ja se sećam, ja sam već otišao iz PGP-a kad sam rekao direktoru, molim vas za moju ljubav, objavite ovu ploču. On je rekao, to je neka ona tvoja, ona ne može proda 500 komada. Prodala je 80.000. Program Uma, da. Ali tvoj uticaj na muziku nije tada samo kada si u produkciji ploča, nego i ranije, pogotovo ranije dok si bio glavni čovek u jukeboxu, dok si se uopšte kretao u tim krugovima. Ako postoji nekakav uticaj, to je ono od 71. kad smo otišli u Zagreb, kad je Fiko pravio prvi sedmodnevni festival u Zagrebu u martu 1971. kad se okupile grupe iz cijele Jugoslavije. I kad smo videli da se pobednik bira na osnovu glasova. I onda smo videli da se u te kutije ubacuju glasovi na Zagrebačkom velesajmu. To se nije dopalo jednoj grupi ljudi. Mi smo rekli, ajde mi da pravimo kontra. Da pravimo jugoslovenski rock festival. Tako su nastali boom festivali. Od 82. 83. i 4. si imao Ljubljanu. Oni kažu prvi boom festival bio u Mariboru. Ne, to je bio koncertić. Pravi boom festival je Ljubljana 82. 3. 4. Zagreb 85. 86. Beograd. Ne, 76. izvinjavam se. 72. 3. 4. 75. Zagreb, 76. Beograd, 77. i 78. Ljubljana. Zašto je to važno? To je jako važno, zato što do tada jugoslovenske rock grupe,
ako su objavljivale long play ploče, jedna je objavljena 68. Naši dani, grupa 220, tiraž je bio 500 komada. 72. je objavljen prvi album Tajma, prvi tiraž 500 komada. Prvi album Korni grupe, tiraž 500 komada. Mi smo mislili da ta muzika zavređuje više, pa smo odlučili da dovodimo muzičke urednike i ljude sa radija na te festivale da vide ko tu kako svira. I onda smo imali 72. recimo je Time svirao, Nirvana, Indeksi u Ljubljani, 73. U grupa grupa 220 u Novoj Postavi, 74. Jugoslovenska rock selekcija i Bijelo dugme prvi put s vremena na vreme u Ljubljani, 75. Buldožer, 76. u Beogradu si imao 11 minuta Olivera Mandića i njegovu beogradsku selekciju, imao si Smak, imao si ne mogu setim koga sve, od grupu More si recimo imao, 77. si imao Lebiso, što je jako važno. 78. smo novi talas od Pankrta, Riblje čorbe, Pekinške patke. Dešavale su se svake godine interesantne grupe na tim festivalima, potpisivale su za prve ploče i šta je rezultat? Rezultat je 74. je Bijelo dugme u novembru objavilo prvi album. U novembru. A u februaru su već dobili dijamantsku ploču za 75.000 prodatih primeraka. Ušli su veliki brojevi u igru. Jeste. To je omogućeno i preko organizacije tih festivala i preko dobre štampe koja je pratila to. A nije samo štampa, nego su ljudi imali prilike da vide i da shvate da je to može biti ozbiljan posao. Ali, postoji još jedan deo koji je vezan za tebe, za tvoju ličnost. Ljudi smatraju, recimo, ovo je neverovatno, nikada niti za jednoga ispitanika nismo dobili takav odgovor. Ima pitanje vezano za ulivanje poverenja. I kaže, to šta mu nikad ne biste poverili na čuvanje, novac, dete, partnera, tajnu, i ima odgovor, ništa mu ne bi poverio jer mi ne uliva poverenje. Niko nije rekao da ti ništa ne bi poverio. Znači, apsolutno, svi imaju neku poverenje, najviše bi ti tajnu, ali i dete. Znači, strahovito ulivaš poverenje. Kad smo pitali koja bi ti profesija druga da nisi to bilo, rekli su profesor. Tako da ti sa tvojim karakteristikama ličnosti da ulivaš poverenje i da imaš taj neki profesorski... Znači, jednostavno to znači da te slušaju, da na takav način to treba da se tumači. Ti si bio na jedan način inspirator i savjetnik mnogim grupama na individualnom nivou, ne kao urednik Džuboksa, ne kao urednik u izdavačkoj kući, nego i na bazi jednog prijateljstva. I sa velikim brojem rokera si ti uspostavio na osnovu tih savjeta što si im davao fantastično blizak prijateljski odnos i usmerio se i te grupe u pravcu koji ih je doveo do toga da su legendarne grupe. Samo da pomenemo, recimo, Bijelo dugme, Riblju čorbu i tako dalje i tako dalje, jer ogroman je broj tih grupa. Ne slažeš se? Ja sam srećan što sam bio blizu. Ja ti to ponavljam. Dobro, ali kako je bilo to, recimo, savjetovati? Znaš kako? Pa ako ćemo pošteno. Pa ja sam stariji od Bregovića, stariji sam od Bore Đorđevića. Pa Bore Đorđevića sam doveo na prvu gitarijadu. Bora ti je rođak, je pa tako? Ali stariji sam, pa prosto kad se nađemo u društvu, pa pitaju šta misliš ovo ili ovo, onda te nekad poslušaju. Ja mislim da je, ako sam išta valjao Bijelom dugmetu, to je što sam ih doveo prvi put u Beograd i što sam napravio tu hajdučku česmu. A to, na hajdučkoj česmi sam možda bio roditelj. Jer sam stvarno brinuo o svoji deci. Sve vreme Sabine sam skakao u publiku i pomagao kad je bila neka gužva ili neki problem. Znaš, bio je jedan zanimljiv slučaj, ako mogu da ti ispričam, na hajdučkoj česmi. U jednom momentu, Bijelo dugme svira Noć i neko mi viče, devojka umrla.
Ja pitan, gde je devojka umrla? Kaže, eno tamo. I pokazuju mi između bine i miksete. Ne vidim, prosto ne vidim, ali neko pokazuje. Ja onako bacim se u ovaj stano peleti, padnem na glavu, razbijem se i dođe mi stano, devojka leži. I sad uvatim je ja i jedan vojnik i donesemo je do bine. I ja vičem, molim vas, zovite hitnu pomoć. Hitna pomoć parkirana jedno 50 metara ka Košuti, tamo na ovom parkingu. Zovite hitnu pomoć, zovite doktore da vidimo šta je. I ja nju metnem na Leslie. To je onaj zvučnik od Hemonda Lazara Istovskog. Metnem je, ona leži ovako. Ja je gledam, ne daje nikakve znake života. Vičem, pa gde je ta hitna pomoć? Odjedan put trči taj neki tehničar i doktorka sa onom torbom, trče i pitaju gde. Kažem, evo je ovde, okrenem se, vidim, devojke nema. Šta je s devojkom? Devojka stoji na Hemondu, igra ispred Lazara Istovskog. Oživela. Na Hemondu, popela se i igra. Ja, kako mi je to bilo olakšanje. Veliko olakšanje. I to kažem, brinuli smo to veče, stvarno smo brinuli. Izgleda onako sumanuto kad kažeš brinu, ali stvarno smo brinuli. I svi su znali da je nekako bezbedno. Ako ti kažem, sutradan posle te hajdučke česme je došao Bole Bogdanović, direktor gradskog zelenila Beogradskog, da napravimo popis uništenog oko hajdučke česme na tom prostoru. Na šta je bilo uništeno? Dva žbune i jedna mladica. Dva žbuna i jedna mladica. Imam taj zapisnik, izložio sam ga na jednoj izložbi. Kakav je taj rock koncert? Eto kakav je koncert. To je dokaz. To je dokaz da je ta muzika vezivala ljude, decu koja su volela to. To je bio njihov veliki izlazak u prirodu pred početak školske godine. Oni su došli da podele radost sa tom muzikom koju su imali priliku da čuju. I znaš, bilo je sve pozitivno. Znaš, danas je teško napraviti bilo šta pozitivno. Mi živimo u svetu naša realnost je realnost mržnje, nerazumevanja, netolerancije. A bilo je neko vreme kada je ta muzika podrazumevala dobrotu, isključivo dobrotu. Isključivo dobrotu. Isključivo su se ljudi radovali da dolaze na takve stvari. Mi smo pravili taj koncert bez obezbeđenja. Kad sam ja otišao u policiju u petak, dva dana pred koncert u Rakovicu i rekao, mi mislimo da će biti puno ljudi. Meni je šef stanice rekao, mi znamo naš posao, poslaću 12 policajaca. Nije bilo nikakve ograde. Ničega nije bilo. I sve se završilo kako je trebalo se završiti. Danas, kad napraviš bilo kakvu demonstraciju u Beogradu, pa pola Beograda je srušeno. Je li tako? Različit je motiv učešća na tim demonstracijama. Pa, znaš kako, nekad se marširalo iza muzike, 96. na 7. iza pesme Party Breakersa išao Beograd 80 dana, je li tako bila? I ranije je bilo Rin Tuti Tuki. Da. I to je isto taj. Tako ja da sam vozio taj kamion. Tako da muzika definitivno spaja ljude, jer ovo je današnjeg... Danas ne. Danas ne na taj način. Ne na taj neki način. Drugi način, kao što se i situacija menja. Pa dobro, danas planeta Zemlja nije na istom mestu gde je bila u ono vreme. A ni mi nismo. Pa, a mi nismo više merodavni. Ja prosto moram da ti kažem, ja nisam merodavan više ni za šta. Ja sam prosto, čak se i ne mešam, gledam sa strane, divim se tim karijerama, ali volim što većinu današnjih junaka ne poznajem. Druga planeta, sve se drugo desilo i mi smo se promenili, što je sasvim normalno. Ali u svetu ljudi se nisu promenili, koji su radili taj posao, koji su pratili tu scenu, koji su kreirali tu scenu, ti muzičari, ta velika imena, ne. A reci mi, jesi napravio neku grešku u proceni, ovaj će bend ili ova pesma će da uspe, pa je propalo ili obrnuto? Ne. Samo sam napravio jednu grešku na koju sam ponosan. A to je? 1985. sam čuo jedan bend iz Sarajeva i rekao sam, meni je ovo odvratno. Oni su danas jako popularni.
Nećeš ih imenovati? Dobro, nećemo ni da pokušamo da pogledamo. Ali se promenilo to, ja se sećam kad je Bijelo dugme dolazilo u Beograd sa Sašom Strižakom, znači zajedničkom prijateljem smo išli na koncert u halu sportova na Novom Beogradu i sa prezrenjem smo komentarisali taj pastirski rok. To je bilo nešto, za nas koji smo slušali progresivni rok, to je bilo nešto deseta priča. Ali dugme je praktično promenilo čitav muzički ukus u bivšoj Jugoslaviji. Jeste, ali moramo da postoji predpriča svega toga. U grupa je već flertovala veliko sa folklorom. I imala je ogromnu popularnost već 73. 74. Al Bregović je inkorporirao mnogo iskustava prethodnih grupa. Naš ne zaboravi da je on od 69. do 71. svirao po Italiji po barovima, da je posle imao tu grupu Jutro, da su oni prošli sve i svašta, prošli filtre tih sarajevskih grupa. I Goran je odmah znao šta treba uraditi. Ajde da pokušamo da vratimo stvar ovako. Šta misliš da je 1976. neko u Beogradu snimio pesmu Tako ti je mala moja kad ljubi Srbina? Ili da je neko u Zagrebu snimio Tako ti je mala moja kad ljubi Hrvat? Jedino je mogla se snimiti Tako ti je mala moja kad ljubi Bosanac. I da to bude prihvatljivo svima. U oba ova slučaja bi bio nacionalizam, je li tako? Goran je uvek imao osjećaj dobra šta treba uraditi. Znaš, ja sam jednom prilikom smo pričali o tim pločama. On kaže, koliko ploča, toliko skandala. Pa nisu samo skandali u pitanju. Iza tih skandala su bile neke pesme generacijski važne. I znaš, osvojen je jedan prostor. Osvojen je jedan prostor koji ta muzika prethodno nije zaposela, nije bila na taj način prepoznata u kulturi druge Jugoslavije. Demokratizovana je na neki način. Pa odjedanput smo i mi postali važni uz tu muziku. Znači, nije isto kad neko proda 3000 ploča ili mu čuješ jedanput dnevno pesmu na radiju. I nije isto kad neko proda 300.000 ploča ili 600.000 ploča ili 1.100.000, koliko je Zdravko prodao, ako priđeš bliže. Ili, ne znam, Bijelo dugme 86. svoj album u Beogradu prodalo 168.000, samo u gradu Beogradu. Na što su veliki brojevi. To je Riblja čorba je 1981. Mrtvu prirodu prodala 530.000. Bajaga je svaku ploču od prve ploče do, ne znam, do četirigodišnja doba, to je sve bilo preko 300.000. Znaš, to su veliki, veliki tiraži. I kad su veliki tiraži, ti ne možeš da se praviš blesav. Ti moraš da priznaš činjenicu da je to važno i da ima toliko ljudi kojima je to važno. A kad gledaš ovako sa ove neke distance, to je 30, 40, 50 godine prošlo, nekako, to je bilo u stvari rekvijum za bivšu zemlju. Zadnjih 10 godina bivše Jugoslavije je stvoreno toliko mnogo u rock muzici koji dan danas traje. Kao da je to bila neka Labudova pesma. Da li je to društvo uticalo na da se popuste neke stege? Recimo, Sarajevo je bilo mesto gde su se stvarno fantastične kreativne ideje stvarale. Pa dobro, ali ne zaboravi da je opština centra u Sarajevu. Ljudi koji su svirali i pevali u toj opštini, prodali su 16 miliona ploča. Samo u toj opštini. Ko je tu nastao? 16 miliona ploča u bivšoj Jugoslaviji. Jugoslavija imala 22 miliona. Ko su ti ljudi bili? Pa kako ko? Pa Zdravko Bijelo dugme, Plavi orkestar, Zabranjeno pušenje, Neda ukraden. Ko je tajna? Molim? Koja je tajna tog, pa te opštine? Znaš kako, ima u toj rupi, u toj kotlini nekog čuda. I znaš, to je ipak, kako ti kažem, to najviše je ličilo na Jugoslaviju. To Sarajevo. Te kulture koje su se mešale, taj miks.
naš istoka, zapada, seljačkog, gradskog, austro-ugarskog, srpskog, hercegovačkog. To se mešalo, to se kuvalo. Nije čudo što su i takvi režiseri, i takvi slikari, i takvi veliki pesnici izašli iz tog Sarajeva. To je prosto jedan fenomen kojima će morati neku u budućnosti ozbiljnija se bavi nego ja i ti sada kada pričamo. Ali je činjenica da su oni ipak malo drugčije gledani nego što se gledali Beograd, Zagreb i Ljubljana. Činjenica. Znaš, ipak njih smo gledali pa pusti Bosance. A Bosanci su stvarno doneli taj neki kvalitet važan. To su neki drskost, bezobrazluk na pozitivan vrstu, način. Da, jednu vrstu drskosti, ali jednu vrstu... pazi, ne zaboravi. Beograd nije primio Kornelija Kovača na muzičku akademiju. Pa 10 godina kasnije nije primio ni Gabora Lenđela. Pa je Bata otišao u Sarajevo, pa je uradio sve što je uradio u Sarajevu, pa posle Indeksa došao pa napravio korni grupu u Beograd. Gabor Lenđel je isto odbijen u Beogradu, pa je isto upisao akademiju u Sarajevu, pa napravio tešku industriju, pa da se ne lažemo. Prvi na zemaljskoj kugli napravio pesmu Nikoli Tesli, povodom 120 godina njegovog rođenja, 1976. je napravio pesmu. Pa posle tog je nastala moda i ovde i u svetu da se i grupe zovu Tesla, da se i svira i da se peva i da se ubacuje Tesla u pop kulturu. Do tada nije. I pa onda je Gabor Lenđel se vratio pa napravio, ne znam, Bata je napravio što je napravio, a sve je napravio, a Gabor Lenđel je otišao u Suboticu pa napravio prvu rock operu na mađarskom jeziku i napravio, ne znam, 140 muzika za filmove i pozorišne scene i sa tom teškom industrijom je snimio 5 važnih albuma. Znači, Sarajevo je imalo osjećaj da primi izgnanike iz drugih muzičkih sredina. I to je jako važno. Iz Splita, ne znam, Enzo Lesić, Ranko Boban. Znači, umeli su da prime ljude i da ih gurnu, da ih prihvate kao svoju raju. I Beograd je to umeo. Kako da ne? Beograd je to umeo kad je bio glavni grad Jugoslavije. Sada, nažalost, Beograd prima sve najgore. Sarajevo je definitivno uticalo na muzičku scenu, na mene konkretno, da mi se promenila muzički ukus za vreme bombardovanja Sarajeva. Ja sam to dosta emotivno doživio jer je to praktično bio raspad naše zemlje in vivo. I tad sam počeo da slušam Bijelo dugme, tad sam počeo da slušam Zabranjeno. Ne, drugčije da slušaš. Drugčije, pardon. Počeo sam da slušam i drugčije da ga slušam. Tako da to je definitivno... Tako je, tako je. A ti si isto uticao na... stvaranje, na pokušaj stvaranja super grupe s kombinacijom Bore Đorđevića i Đorđa Balaševića. To je suncokret. Ne, moja uloga je tu nevažna. Dobro. Moja uloga je tu nevažna. Ranim raz, pardon. Da, ne, pa Đole je imao problem sa svojom grupom s kojom je krenuo. U Razljak te ljubim i Kristifore crni sine te. Ja sam doneo to parče papira koje mi on potpisao da sme da se objavi pesma U razljak te ljubim i pesmu je objavio, odnosno tu prvu ploču je objavio RTV Ljubljana, izdavač iz Ljubljane i prodata je 170 i nešto hiljada za mesec dana, što je bilo fantastično. I onda je otišao na Opatijski festival i otpevao one neke nove klince 78. Onda se rasturio sa svojom grupom i Bora Đorđević je bio isto bez grupe, pa je bila ideja da se ta dva talentovana čoveka nekako spoje. I spojili su se i radili su lepo tu 78. Proleće, to je Računajte na nas, i nekoliko nastupa. I onda bio jedan zanimljiv događaj u mom dvorištu. To je tvoje dvorište. Da, zanimljivo zato što je bila ideja da je produkcija Gramofonskih ploča tela potpiše ugovor
sa njima. I onda su došli glavni muzički urednik i njegov savjetnik da čuju šta to imaju. Bila je jedna gitara, Đole otpevao Računajte na nas, a Bora je otpevao Lutku s naslovne strane. I onda su njih dvojica iz diskografske kuće pitali mene šta ja tražim. Bora je živ, može da ti potvrdi šta sam rekao. Rekao sam samo da ih ne prevarite. To je jedini uslov. Samo da ih ne prevarite. Oni su sumnjali, videli su da ovo Računajte na nas je instant hit i da će 350.000 su prodali tu ploču, ali Lutka sa naslovne strane nisu je odmah prepoznali. Nisu je odmah prepoznali. Ali bez Lutke sa naslovne strane Riblja čorba ne bi ušla na taj način iz beogradske prašine na beogradsku scenu. I to je bio veliki događaj. A njih dvojica zbog umetničkih sujeta, ličnih sujeta nisu nikako mogli da funkcionišu zajedno? Pa to jedno vreme jesu. Zato što su oboje u tom momentu, obojica su bili, kako ti kažem, povređeni ponašanjem ljudi iz svojih prethodnih grupa. Bora je verovao da ima pesme koje mogu da ostanu kroz vreme, a Balaševiću da si dao, pa ne znam, taj tvoj blok, on bi ti napisao odmah pesmu o tom bloku i da je snimim, odmah bi bila hit. To je bio neverovatan talenat. Neverovatan talenat. Na jedan način, a Bora na sasvim drugi način. I upravo to jedinstvo suprotnosti, to varničenje između njih dvojice, svako je mislio da više vredi. A opet postojao je još neko koji je u tom momentu bio jako popularan, da ne navodimo imena, koji je imao dobre pesme, ali mi se nisu sviđali tekstovi. Ja sam rekao, uzmi, zamoli Đoleta ti napiše pesmu, tekst. On je rekao, neću ovog malog debelog u džemperu. Onda sam rekao, pa dobro, uzmi Boru. On je rekao, šta Bora zna. Bilo i takvih slučajeva. Bilo i takvih slučajeva. Ali, znaš kako, život je komplikovan, naša umetnost je komplikovana. Ti ljudi koji se bave umetnošću, njih je Bog podario, naš, kad je prosipao to, taj prah po njima, on je njih podario nekim čudesima. Ali mi nikad nećemo razumeti ove mnogo talentovane i ove netalentovane koji po svaku cenu žele da uspeju. To su dva totalno različita sveta. Napor netalentovanih da uspeju je nemilosrdan. Kako ti kažem, njihova energija, njihov trud, njihova investicija u sili da to proguraju je neviđena. A opet, talenat ovih koji su stvarno talentovani, njima to sve ide lako. I sad kad ti vidiš da postoje ta dva sveta, treba imati razumevanje i za jedne i za druge. Ali, mi kažemo, kad neko uradi bilo šta fenomenalno, kažemo, uvali ovaj lud, vidi šta je uradio. E, znaš, ovi što se zovu normalni, oni nikad nemaju hrabrosti da se upuste u čin stvaranja. Jer naš čin stvaranja, on podrazumeva mnogo strahova do konačnog rezultata. Ti znaš kako izgleda kad ti završiš nešto, pa kad treba da to izneseš u javnost, sud javnosti, ti nikad ne znaš kako će biti. A ja u mom životu nikad nisam upoznao nekog ko je rekao ova moja nova ploča je gore od ove prošle. Kad dođu, svi kažu ova je bolja. Ova je bolja nego prošla. Svi dođu s tim ubeđenjem. A nije tako. E sad tu treba naći, kako ti kažem, razumevanje, jer znaš kroz to su prošli da bi doneli to, da bi to predstavili. Koliko je tu bilo snova, koliko je tu bilo odricanja i talentovanih i netalentovanih. He, ali sad imamo situaciju
da ne možeš da budeš mnogo talentovan. Važno je da si blizu centara moći, da si blizu onih koji određuju ko će svirati na kom mitingu, ko će od naših ići leti na, u koja mesta gde mora da svira, gde mora na festivalima da se pojavi, gde mora da se nađu pare za njega. To je sad drugo vreme. Ali kvalitet ipak pobeđuje. Imamo i silovanje publike. Ima toga. I to je činjenica. Uvek je toga bilo. Pa. Na drugi način. Znaš, nekad izađeš tako, pa doživiš. Bina je mesto istine. Jeste. Znaš, ja pripadam tom vremenu kad sam u svetu čuo sva najveća imena. Ja jedino uživo nisam video Elvisa. Sve ostale sam video. Tako da, znaš, to je bilo istina. A danas ti dođe Madonna u Beograd, pa 30% koncerta peva, a 70% je playback. Znaš, zamisli ti kad bi danas čuo Hendrixa, a iza Bine njih pet svira mesto njega. Ne. Ja pripadam vremenu kad izađeš na Binu, izneseš svoju istinu, svoje majstorstvo, svoje vrline i svoje mane. I mi te tako prihvatimo i sa vrlinama koje nam prijaju i sa manama zbog kojih nemamo velike primedbe. Danas svako može bude pevač. Ti imaš tehnološku mogućnost da ne pevači budu pevači, ne muzičari da budu virtuozi. E, to je problem ovog trenutka. Tehnologije nove. Znaš, i zato se divimo kada izađe pravi pevač, kada izađe pravi svirač. Ti kažeš, vidi. A znaš, ja ne mogu više da gledam programirane koncerte. Znaš, ti imaš programiran koncert, tačno znaš, da ne govorim koja imena, ko svira 23 pesme na svojim turnejama posljednjih 20 godina i tačno znaš s kojom počinje, s kojom završava i znaš da iza Bine ima 10 ljudi koji sviraju. A oni kao nešto skaču po Bini. I kotrljaju se. Da, i znaš, to te malo vređa. Jer ja se sećam kad sam 69. autostopom išao iz Beograda da gledam Rolling Stones u Hyde Parku kad je umro Brian Jones. I znam kako je to izgledalo kad sam ležao u travi ispred Bine na 3 metra. I kad slušaš i kažeš, ovo je to. Ne znam, kad gledam Cream, pa kažem, ovo je to. Kad gledam Hendrixa, ne znam, 30 sati pred smrt, pa kažem, ovo, to je to. A sad, znaš, gadi mi se da idem kad znam da su to proteze iza Bine. Da to nije prirodno. Da to nije ono zbog čega su oni ušli u tvoj život na velika vrata. Zbog čega su oni tebe promenili, zbog njihove muzike si ti se žrtvovo, išao autostopom po svetu, gladovo, spavo po trgovima, nisi jeo danima. To znači da treba imati vreme i za kraj karijere? Pa znaš, grupa Who je 1965. snimila My Generation, pesmu Moja generacija. Ima taj sudbonosni stih. Nadam se da ću umreti pre nego što ostarim. E, a sad imamo fenomen taj da ti pre neki dan iz dva navrata umre Jerry Lee Lewis. Iz dva navrata. Prvo objave da umre, onda demantuju da je umre, posle 3 dana kažu, e, sad je umre. Znaš, on je najstariji pionir rock'n'rolla koji je ostao. I njegovim odlaskom originalni pioniri rock'n'rolla više ne postoje. Kad je umeo Chuck Berry pre nekoliko godina, u 90. godine, znaš, ti nisi očekivao kad je snimio Johnny B. Good ili Roll Over Beethoven, kad je snimio, to su bile generacijske pesme, to su bile poruke za jednu muziku. Ti nisi verovao da će on do mesec dana pred smrt uvek jedan put mesečno svirati u tom klubu u Memphisu i zabavljati ljude u 90. godini. Rock'n'roll više nije ono što je bio 50. i 60. Nije više generacijska stvar. Sad je to više generacijska stvar. Mlade zanima kako je počelo, stare zanima da vidimo da li još možemo. Znaš, taj fenomen da li još možemo. E sad, u umetnosti je najvažnije pitanje mere.
pitanje mere. Kad je prezasićen rastvor, kad si postao dosadan, kad više nemaš šta da kažeš. A to je teško samo proceniti. E, a znaš, veliki to imaju. Zašto? Sad posljednjih godina postoji fenomen prodaja kataloga, odricanje autorstva u korist nekoga. Znaš, kada Dylan proda svoj katalog za 350 miliona, kada Springsteen proda za pola milijarde, znaš, to su ogromne pare i onda su oni i njihovi naslednici podmireni. Više, uopšte nije važno šta rade. Ali ja volim Springsteena najviše. Evo, sad mu izlazi novi album Only Strong Survive, gde peva. Klasičnu soul muziku iz 60-ih, kada su bili mladi Otis Redding, Sam & Dave, kada je Wilson Pickett, James Brown, kad su bili mladi. E, on sad to peva kao belac uz hor od 40 crnkinja. I kad ti čuješ te pesme, posle 60 godina, ja se ponovo naježim na isti način kako sam se ježio 65. 66. kada sam te pesme prvi put čuo na žurevima po Senjaku i Topčarskom brdu. A da te pitam nešto što me uvek kopkalo. Znači, ti si definitivno zadojen rock'n'rollom i to ti dan danas, evo sad kad možemo da čujemo sa kojom strašću govoriš o jednom isto od legendi Bruce Springsteenu, kako ćeš slušati i dalje se ježiti na njegovu muziku. I kako ću ga slušati 25. jula sledeće godine na autodromu u Monci, gde završava Bravo. Svoje koncertno delovanje. Ako budem živ. Ja bih volao da ti se pridružim to ako bude karata da se čujemo. Ali, pitanje jeste, ti si puno uticao, pomagao, prijatelj si sa Zdravkom Čolićem, koji je pevao pop muziku. I sad malo mi je to od uvek bilo nešto kontradiktorno. Pa, znaš šta? Ja sam Zdravka prvi put čuo s ambasadorima 1970. u Sarajevu. Počeli smo se družimo. Ja tačno znam datum. 10. septembra 1971. kad je došao u Beograd u Korni grupu. Ne zaboravi da je on u Korni grupi na prvom svom nastupu u Domu sindikata pevao jednu čudnu kompoziciju koju je Bata napravio na stihove Vaska Pope. Koja je to? To nikad nije snimljeno, ali je samo Zdravko tada pevao. Ali Zdravko je donao na binu nešto što je bilo u tom momentu jako važno. To nije bila zabavna muzika. To je bila pop muzika napravljena kako se u svetu pravi popularna muzika. Imao je najbolje kompozitore, imao je najbolju ekipu oko sebe i unosio je optimizam koji je bio jako važan. Jako važan. I to je naš... Taj optimizam pomešan sa energijom koju je donosio i dobrotu kojom je širio. On je sa svakim bio, kako ti kažem, pozitivan, sa svakim je bio dobar. I to je bilo jako važno u tom momentu na toj sceni. Na toj sceni. I ne zaboravi, kad ti pričaš pop muzika, pa pop muzika je bio i Cliff Richard. Ako ćemo po tom istom kriterijumu, i Elvis je posle rock'n'roll faze postao pop muzika. Ako ćemo pošteno. Dobro, ali Čolić je uvek pevao te neke... Da, ali pevao je teške pesme, bio je. I jeste veliki pevač. Jeste. Pa pazi, pa ja sam najviše volao Arsena Dedića. Ko nije volao Arsena Dedića? Veliki umetnik. Ko nije volao Ćoru? Ko nije volao Olivera Dragojevića? Ko? Ali Oliver Dragojević je bio muzikant iz nemačkih noćnih klubova, iz američkih vojnih klubova. I on kad se vratio, pevo je u grupi More, nešto je flertovo sa dubrovačkim trubadurima. I kad je počeo, proglasili su ga za urlatora, pa su onda otkrili, kad je sa Runjićem izneo svoju mediteransku dušu, kad je spojio
mediteransku dušu sa klasičnim šlagerom, dobili smo tu vrstu pevača. I to si mora da poštuješ. To nije, ti pripadaš, ti voliš jedno, ali moraš da poštuješ nešto drugo. Znaš, ljudi su zaboravili recimo Tomu Bebića. Pa ja tvrdim da je Toma Bebić bio Tom Waits mnogo pre Tom Waitsa. Jer to što je radio, način kako je pevao, pesme koje je pisao, su bile toliko važne, ali on nije saslušan ili je umrao. Nije saslušan na način kako je morao da bude saslušan. Pa njegov album Oja Noja je radila ista ekipa, ista, koja je snimila Time, koja je snimila Josipu Lisa, Dnevnik jedne ljubavi, i koja je snimila Jugoslovensku pop selekciju. I to je četvrta ploča koju je radio Lamber Živković. I to je nešto, znaš, što će jednog dana biti prepoznato. Jer vreme ispravlja u umetnosti mnoge nepravde. A reci mi, ti si u kontaktu i dalje sa Džonijem Štulićem, je li tako? Da. Jesi sarađivao s njim kao sa ostalima? Uspeo si da ostaneš u dobrim odnosima? Da. Da, ja sam poslednji put Džonija video 2018. kad sam se vraćao iz Amerike. Imali smo let iz San Francisco do Amsterdama, a iz Amsterdama za Beograd smo imali uveče. Kad sam došao ujutru, pozvao sam ga telefonom i pitao će li da izađemo, da se vidimo. On je rekao, ne izlazim, dođite kod mene. I onda smo proveli ceo dan. Ja mnogo držim do Džonija i ne dam predamnom da ljudi govore često stvari koje ne razumeju i ne znaju. Znaš, Johnny je veliki autor i velika ličnost. Kad je trebalo osvajati slobodu u onim godina, u vunenim vremenima, u onim godinama između 1979. i 1984. kad je napravio to sve najvažnije što je napravio. Ja sam imao zadovoljstvo da mu 95. u okviru komune objavimo one komplet ploča i Ilijadu prvi put. Prevod njegov na sajmu knjiga predstavimo 95. I na to sam ponosan. Tu je objavio i nekoliko pesama. Onu, ako sećaš, Mokre ulice sa Dejanom Cukićem, Moj Galebe, Moderato Cantabile je pevao i to su neke važne pesme koje je uz sve ono napravio. A to što sada radi, to ja isto mislim da je od važnosti, ali smo mi suviše blizu da bi to sve razumeli. Znaš, trebalo je ostaviti, Johnny sad ima 70 godina. Znaš, mi smo njega naučili kad je bio mlad i sve računamo, znaš, to je to vreme. Mi računamo dok je bio pred našim očima, do kraja 80-ih, ali on se povukao. 40 godina razlike. Pa da, on se povukao, živi na divnom mestu u Holandiji, ne izlazi iz kuće. Svi fanovi koji očekuju povratak Džonija Štulića nemaju šta da čekaju. Pa nije planeta Zemlja više na istom mestu. I ne može, kako ti kažem, s kim bi on svirao? Ajmo da budemo pošteni. I zašto bi svirao? On što imao da kaže, on je kazao. On što je imao da kaže, on je kazao. Na način kako je hteo da kaže. On je sam finansirao svoju revoluciju. Niko njega nije pomagao. Iza njega nikad niko nije stajao. Džoni Štulić je stajao iza sebe. Sve vreme. Bandoglavo, kako je verovo da treba raditi. I on je najjednostavniji čovek na svetu za saradnju. Odmah ti kaže hoću ili ti kaže neću. A nije kao ovi što te veslaju. Pa jednog dana kažu hoću, a onda sutra kažu daj da razmislim, a prešta kažu ej, daj da odložimo. A onda posle 5 godina kažu a nije loša ona ideja, ajde da radimo. Ne. Johnny ti istog momenta odmah kaže da ili ne. I zato je dobar, zato je jedinstven. Znaš, meni je bio jedinstven kad sam ga prvi put vidio na koncertu kako se pušio. Znaš, on se pušio na koncertu. Znaš, on je toliko svirao sa toliko strasti da iz njega izlazio dim. Ja mu kažem posle, pa ovo nikad u životu nisam video. Da se čovek puši na bini.
Znaš, pod reflektorima vidiš tačno kako se puši. A to je Ljuba Tadić na Bini kad je govorio velike monologe. Ti vidiš da se promeni atmosfera. Ti vidiš da se nešto dešava. Da se čovek timi. Znaš, kad vidiš neko ko se zanese pa se rasplače na Bini, pa to je istina. Znaš, to je čovek u umetnosti. To je čovek koji je sve žrtvovao da bi takav izašao ispred nas i podelio svoje čudo sa nama nesavršenima. Znaš, i na to možeš da budeš ponosan ovim godinama. Što si prisustvovao takvim stvarima. Što si upoznao takve ljude. Što ti je Bog dao šansu da budeš blizu njih. Nisam ja njih stvorio. Oni su mene stvorili. Jer sam, zahvaljujući njima, ja dobio mogućnost da pričam glasno. I da delim radost. Da delim radost zbog tog saznanja. I da budem ponosan što sam ostario u takvom društvu. Jer šta misliš da sam postao ono što je moj otac i majka žele, budem doktor ili inženjer u najboljem slučaju? Znaš, bilo im je vjerojatno teško kad sam rekao ja hoću da budem blizu muzike. Jer to nije imalo ime. To nije imalo ime. Znači, ja nikad u životu sebe nisam nazvao rock kritičar. Nikad. Nikad. Jer ja sam isključivo, ako bi pisao, pisao o onome što mi se sviđa. O onome što mi se ne sviđa dao sam drugima da se tim bave. Nisam u to hteo da se mešam. Ja nikad nisam imenovao one koji mi se ne sviđaju. Prosto, široko im polje, pa nek traže šansu, ali ja neću da budem umešan u nešto u šta ne verujem. Ja sam voleo da budem blizu stvari u koje sam verovao. Jer, znaš, bez vere, ljubavi, nema nade. Znaš, moraš da nešto veruješ i da voliš i da se nadaš da će to i drugi prihvatiti. Da će prepoznati to čudo. Jer svako od njih je nosio neku svetlost. Znaš, ima Aleksandra čudotvorka koja piše o Tesli, Pupinu, dobar izraz. Zvezdonošci, zvezdobrojci. To su ti ljudi koji su bolji od nas, talentovaniji. I ako na njih ne obratimo pažnju, ako oni ne postanu deo našeg znanja, deo našeg iskustva, deo našeg bogatstva, onda smo u stvari ostali Božja sirotinja. To nismo zaslužili. Dame i gospodo, bio ovo je Peca Popović. Hvala ti, Peco, na divnom razgovoru. Uživao sam. Hvala tebi na gostoprimstvu.